čega toliko toksično utičeš na svoje okruženje i toliko toksično utičeš i toliko se svađaš sa ljudima sa kojima radiš i sa kojima u stvari trebaš da najviše šireš pozitivnu energiju. I ti ćeš doći jednog dana do momenta gde će nikog želeti da bude sa tobom u bendu, jedan kroz jedan. Džabe što se tiče pevanja i sve. Ne slažem se, probaj nekada ti da živiš sa 40 ljudima u iste kući sa jednim kupatilom pa mi se javi, jel važi? Je to sad kao neko ponižavanje, kao smešta si, šta? To je apsolutno moj odgovor na sve. A ne, čekaj, znaš da me, ako sebi daješ za pravo da ponižavaš žiri, čemu to? Pa zato što žiri sebi zadaje pravo da ponižava svoje mišljenje. Ne, ja sebi dajem za pravo da komentarišem ono što sam gledao, ja sam u isto vreme gledalac i komentator. Te iz toga ti ne možeš da vređaš žiri, ti možeš, ali tvoje vaspitanje samo onda šiklje iz tebe. Razumem? Ja imam pravo na kritiku, jer sam ovde da bi dao kritiku, jel tako, sugestiju. Ali ti imaš, tvoje mišljenje utiče tako na mene da me vređaš konstantno. Pa to je već problem nečeg drugog, razumeš? A što odmah ti kao, ali videla bi tebe.